la început, kad imam mi ta ligam 9, prethodno večer ne izlaze. U taksiju smo. Nađa! Požuri! Brzo se, ja nisam u jaknu. Bože. Gde mi je šminka? Nađa, ja sam sigurna da se oni tu nisu još otvorili. Stigle smo, stigle smo, ovog puta pre vas. Ja, lepo sam ti rekao, da, lepo sam ti rekao da nisu još otvorili roletne. Zvoni. Yep. Otvaraj bre, to je tu. Oni nazavlju. Ja sad trepam neku pogrešnost. Ona nije normalna, majke. Gde si sada? Obožavam ovo ovde. Wow, kakva jelka! Mi smo se utripovali da niste tu i Nađa kaže koji broj i nemamo pojma. Još joj sipam vodu, još je nezahvalna, kaže vruća. A nije. Hvala sam mi sipala vruće. Uveš ti imaš ružu bez šminke. E, jedan dan ćemo da dođem da se našminkaš onako prelepa, a ne, svi vide... Ček. Sad ću da kažem. Wow, kako sam lepa. Zapratite sve Džinu na Instagramu da vidite koliko je u stvari lepa. A ne, stvarno, jedan dan ćemo da šminkam, da snimamo video obe našminkane. Da, mogu biti. I obe bez šminke. Mogu bi stvarno. Kako jelka! Wow, moram da se slikam ovde. Mogu da se slikam. Nemam sliku kod jelke, nismo kitili jelku. Slobodno, eto, najviše na ovom jelku. Da, ti si tačno... Anđela, ne plači od zmeha jer ćeš mi kad se pokvari. Daj, pokaži mi. Čekaj, nije u fokusu. Noooo! Nogi mi, ovo mi dobro, znaš. Glavu mi potrefi nekako. Glavu, a? Kako ide pogled? Pa Nađa, znaš, ja sam nekako gledam kliknuti. O ne. Uvatiš, pa si se zastavila. Vlako, otvorimo. Ajde zdravo ljudi, thank you, vidimo se. Znači sad mirišeš na vice. Ajde, daj Nađa. Ćao. Ljudi, ja mislim da ovakva šminka i onakvi ljudi zaslužuju da ih odmah zapratite na Instagramu. A stvarno? A za sve one koji su iz Požarevca i okoline, da dođu ovdje da se šminkaju jer... Ljudi, šta je ovo? Vidite kako smo lepe. Zahvaljujući njima i volim ih puno. Znači, House of Beauty. U ovoj ulici, svi znate koja sam da sad ne kažem. Sve pišu na Instagramu. 10:09, kasnimo, tata, zašto kasnimo? Zamislite, prvi put da ne kasnimo mi. Koji mi? Pa, Nađa, ja. Slušaj, mi ćemo nigde stigemo, ja sam uvijek prstila vrijeme, 8:15. Ja sam preračunao da stigemo 2 sata na nije, da možemo da se uštekamo i da uletimo u sred mas. Da, jao, ljudi. Da, ne trče onika nema, nego mi ka njima. Imamo dve situacije, jedino moramo da pazimo, pošto ne pazimo na ograničenje nikad, da pazimo na policiju, da ne zgazimo nekog policajca, pošto oni ko skakati, samo iskaču. Inače, mama, baba, druga baba Džina, Mihajlo su otišli drugim kolima pre pola sata, da će da ih stignemo, pitanje sad, baba kaže da nećemo 100%, zato što je rekla i prošli put kao, nisu spori da me stignete. Na kraju tek, kod Niša. Pa da, kaže ona. Što smo se vraćali kući.
ništa onda magne. Sam ne ludi. Babiš. Idemo na meetup. Jeli smo, pili smo, sad idemo, pripremamo se. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. And bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all Скажи ку-ку. Gina, čekaj, budi još malo. Ajde, kažite čao. Polebati možemo. Zara! Ajde! Da trebamo se izgledati! Koji ćemo prvo? Ajde, kako prijeće? Za mene uvek! Tako kulje! Mladi ludi smo za uvek! Cijelo znači te rano da ti ja! I sam Beograd! I sviđete se baš kako igra sad! Držim ruku gore. Kaži da samo tvoja sam, da ne misliš na drugu, ti smiri na ludu. Sve će nam biti kao sad, nema se napada, vuče noć, ali ti sijaš kao milion. U noći pune ti si plamen moj, u srcu mom dom je tvoj. Koji ćemo sad? Koja sledeća?
zaprati Anđelu i Nađa u novi fanpage Anđelu Donja Crta Nađa tačka best. Zdravo! Ćao! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Strašno, kako ste smotane, kakve ste vi to moje drugarice, youtuberke, blogerke i tako to, sestre. Znači, zaboravila ste da me podsjetite da snimimo lepe palačinke. Jo, vidi, buddy! Ljudi, ovaj dan je bio dug, bilo je zanimljivo, bilo je lepo. Jovana, od sebe. Smrzili smo za Kristina, kako ti je bilo? Može poginuti. Šta? Tebi, Maki, gde? A da ti nisi ni bila. Idemo. Ljudi, nadamo se da vam se ovaj video svidio. Ćao. Ako jeste, obavezno ga lajkajte, komentarišite, prijatelji na naš kanal. Mi vas volimo puno i vidimo se. Ćao! Sretna Nova godina! Ne još. Ljudi, jedno veliko hvala i milion puta hvala za poklone. Iako smo 100 puta rekli da stvarno nema potrebe, ali mi imamo ogromnu potrebu da vam se zahvalimo, zato što pre svega sve što vi nama napravite je kreativno, sve što nam kupite stvarno niste morali, ali to je hvala mnogo. Ali ja moram vama da pokažem koliko prosto vi truda ulažete u ovako nešto i vremena. Pogledajte, svaka ova zvezdica je sama posebno lijepljena, odabrana slika, sve ovo crtano. Hvala puno, ovo je jedan samo od predivnih radova koje smo dobile. Znači ja, evo Nađi, ja vam obećavam da ćemo snimiti video gdje ćemo otvarati sve poklone. Znam da nećemo moći sve možda da otvorimo, ali ćemo bar pokušati, to jest mi ćemo svakako sve otvoriti, ali nećete možda vidjeti sve u videu. Wow, pogledajte, jao bože, znači ovo je bukvalno da uzmiš i celu sobu da izletiš tim plakatima vašim, ja ne znam, vi znate da mi sve, bukvalno sve čuvamo, vidite to, jao, malo se, nema veze. Pogledajte, bože, evo ovo za mene. Ja sam prosto oduševljena, ja ne znam šta da kažem, ajde da vidimo šta ima ovdje. Evo ove divne teglice sa vašim željama, lijepim, sve ćemo to Nađi ja otvoriti. I naravno, vajte, potrudit ćemo se s njim. Jo, da li je moguće? Pa vi znate koje su Nađi omiljene bombone i moje također. I vi sam to, ja sam u šoku. Vi nas toliko poznajete, toliko ljubavi nam pružate, znači hvala ogromno i najveće hvala na svijetu. Ovdje nisu svi poklani iz Novog Sada, evo vidite to, neki, jo bože, neki nisu ni izneti, tu još uvek sve, ovo ćemo otvoriti, gledati i uskoro možda i video. Jo vidi, drage Anđele i Nađa. Srećni praznici, želim vam od srca Mirica, pratim vas na YouTube-u od 500 subscribera. Hvala puno. Znači, ja ne znam više šta da kažem. Hvala.